Something on the shoulder. Sexy señorita, sexy, sexy. Dobro večer. Fantastično. Ali mene i dalje radi na ples. Jeste. Pa znamo se nas dve odavno, mislim sa početka naših karijera negde, pozvala me pre, da kažem, nekog vremena i rado sam se odazvala njenom pozivu. Kako su utisci? Fantastični, mislim, kako mogu da budu? Milica je jedna od, slobodno mogu da kažem, najvatrenijih i najenergičnijih žena na našoj estradi. Tako da, s njom, nekako kad god se nađete pored nje, ona nosi svojom energijom. Vidjeli smo da ste odličan duo, da li to otvara možda neke nove mogućnosti za neki duet, saradnju? Pa zašto da ne, ako se pojavi takva pesma, kada su dueti u pitanju, uvek je nekako najvažnija pesma, a onda spoj. A da smo dobro spoj i verujem da jesmo. Ovdje nekako svi kažu da je Novosadska publika najzahtevnija, svi koji su nastupali ovdje na Spensu i inače u Novom Sadu, da li je to tako? Stvarno, ja baš nemam taj utisak koji skoro sam bila kad izašao album i u klubu Paradizu ovdje, baš mi bilo fantastično, tako da ne bih se zložila sa time. Kad će doći vreme za tvoje velike koncerte? Ti imaš puno albume za sebe, mislim, već je dosta hitova. Jesi ti onako spremna da vidiš malo... Jesam, jeste, kao da sam da kažem, jeste. Da li sam spremna? Pa još malo, sigurno će biti koncerata. Ne ove godine, ali možda u sledeće već možemo pričamo o tome. Zašto da ne? Ali dajte pustiti mene da imam neko iznenađenje. Svakako ovaj solistički koncert, pored pesama koje ja već verujem da imam, i albuma i hitova, zahteva jednu ogromnu pripremu što se tiče kondicije, plesa, scenografije i dosta vremena koje ja u ovom trenutku do sada nisam imala da odvojim za to, ali naravno da će biti prilike. A šta čekaš, imaš sva vremena? Pa, ne, šta čekam. Čekala sam da imam dovoljno albuma i da bude pravi trenutak. Takođe, moje drugo dete je još uvek malo, tako da nisam imala jednostavno godinu dana da se posvetim samo tome. Ali deca rastu, hvala Bogu, tako da biće i vremena. Deca slušaju mamu ili ne? Naravno da slušaju. Tvoje pesme ili mama tebe? Mene kao mamu, moje pesme ne slušaju. A šta kaže mama Vesna za Milicu i za njenu? Uspeh, moja mama podržava i voli sve jake žene, a Milica je jedna izuzetno jaka žena. Da li voli najviše viski, mama Vesna, ili promjerila muzički? Muzički ukus i dalje voli najviše viski. Što ste rekla Vesna i Renja pred večerašnjim nastupom? Srećno. Srećno. Renja će se uskoro naći na sceni sa Majom Čelikovićem, tada će njene pesme. Što misli, da li će se nas naći u povrstu? Ja sam toliko uzbuđena zbog tog nastupa. Na tome, nažalost, neću prisutiti jer imam nastup u Ciriku, ali mogu da vam samo kažem da sam čula jednu probu njegovu i da jedno čekam da se to desi. Stvarno biće spektakl. Mislim, definitivno da, definitivno da. I mislim da je to onako jedna super stvar i za njega i za našu muziku generalno. Ovo je što će se desiti sledeće. Čućete definitivno dosta iznenađenja. S kime biste bili ovaj da se mogu i da vam dam predlog? Ja ne volim poređivanja, to znate i sami, ali mislim da bi bilo spektakularno da vidite meni i moju mamu na toj bini. Kako se to stvarite? Ne znam, pitajte Red Bull, evo predložite im sledeće godine. Sjetite se, nisam imala duet samo ja. Da. Nisam primetila, uglasila nekako
pevači koji su dugo godina na sceni snimaju duete sa mlađim pevačima. Tako je. Pa mislim da je važno da ljudi jednostavno eksperimentišu sa muzikom. Ceca je vrlo, šta da kažem za Cecu, Ceca je vrlo muzikalna, mislim da odlično može da pliva u svakom žanru, zato što kad je neko talentovan, kad neko ima glas, kad neko ima stas, mislim da je sve dozvoljeno. Kao i Vojaž, on je talentovan da napravi pesmu i za sebe i za Cecu i za koga god. Tako da, jednostavno, oni su za sve i to je potpuno legit. Ti si neko koja 50. godina prva počela sa rap muzikom i švedskim izvođačima, mm-hmm. Nasa Nikolijom, sa prvim pesama i tako dalje. To tada nekako nije čao zrave, da, trebno. nekako tada nije uopšte, nije bilo razumijevanje za to. Nije. Prilazili se na razne osude, komentare. Jesam. Da li se tu nekako postalo normalno i svaki drugi pevač u bilo koju zadrav ima nešto reći? Ili neku saradnju ili pokušava, manje uspešno, više uspešno. Kako mm-hmm. gledaš se? Pa, drago mi je što je, da kažem, i modernija muzika dostigla veliki uspeh i mogu slobodno kažem da je sad onako moderna muzika negde može da parira folku i meni to lično govore. Naravno, mi smo, ovo je Balkan i uvek će biti prisutan folk i ja u svojim pesmama volim da šaram žanrovski i da dodem neke primese folka. Ali definitivno se i trap i rap i pop dosta uzdika u prethodnih 10 godina. Odlučio se svoj bio se živo skroz ono savršen mm-hmm. javnosti, dobro ti idu sve na tome. Odlučio se izbočuje ta odluka? To je poseban razlog ili... Pa zato što mislim da je to formula za srećni i privatan život i mislim da je tako lepše čuvati privatnost samo za sebe. I ne mislim samo javne ličnosti i generalno i ljudi koji nisu javne ličnosti ne mora baš komšija da zna sve o vama. Mislim i o vašem partneru i o vašem detetu. Da li si to shvatila na Vesninom primjeru ili ti se samo rekla? Pa, misliš, ali sam shvatila na sebi. Da. Sigurno je bilo momenata u mom odrastanju kada mi nisu prijale kamere. Definitivno je bilo toga i moguće je da je to uticalo na moju odluku, ali donosim odluke, kako bih rekla, više kao roditelj nego kao dete. Kako si podnosila napis od tvoje mame? Si čitala, je bilo teško? Bilo je svega. Pa da, u nekom momentu oguglate, ali kad ste dete, kao ne možete da imate potpuno razumevanja za to, ali opet manje su ti naslovi meni bili, da kažem, čudni koliko su me bolili naslovi o meni, jer ja se nisam bavila javnim poslom, a Boga mi je bila jedna ovako velika hrpa. Žute štampe. Čuvala mama te isočke od sebe? Naravno da ne. Ne. Da li ti je odlazak u Grčku olakšao možda sve to da negde prekineš da to pratiš i sve i da se onako blokiraš? Jeste, sigurno i dan danas mi olakšava kada želim da se isključim ja odem. Mislim, prija ponekad, pogotovo što sam ja sam bila na naslovnoj strani sa 15 dana, morate to da razumete, i ja nikad nisam imala moment kada nisam bila javna ličnost i onda ja za drugo ne znam i prije mi ponekad kad odemo velje ja na odmor negdje i kao niko vas ne zna. Jel sve to ostalo neke posljedice možda? Ne vidite da jeste. kad smo kod naslovnice, kako sada gledaš na svoj playbook? To je bilo nešto onako baš bum u tog momenta. Kako sada gledaš kao mama, kao prosto priznata umetnica na taj period? Da, nikad nisam imala Playboy, neki drugi časopis je bio. Bio je neki časopis u pitanju, pa gledam kao mladost, ludost, nešto ekstravagantno. Što mislim, kako bih rekla, sve u svrhu umetnosti. Tako da kada je umetnost u pitanju, umetnost ne poznaje granice i meni je to sasvim okej. Okay. Mislim, ja sam trenutno... Ovaj album je imao jedan koncept, to ne znači da sledeći neće imati neki drugi, a to ne znači da za 10 godina možda album se ne bude zvao Playboy ako mi daju prava i bude u tom nekom maniru, naravno svrha da bude umetnost, tako da sve je dozvoljeno. Znači da odeš sad recimo na Bukuju, da budeš od svega o Tinu i prosto da budeš malo dalje od te medijske pažnje, paparaca i svega onoga što je nekako svakodnevni život. Vidite, ja
vi znate da ja na paparaci mnogo ne obraćam pažnju. To možete da vidite jer svaki put kada su me uhvatili u paparaciji, ja mislim da gore izdanje ne postoji na našoj estradi. To na moje ćube, široke majice, pantalone, tako da ja se stvarno ne opterećujem na dnevnom nivou što se toga tiče. Ja volim da ne nosim šminku, ali bukvalno nikad. Ja kažem, volim da kažem, ja se našminkam samo kada me plate. Relja je rekao da to jako čudno zvuči i da malo preformulišem, ali to je samo dokaz koliko ja ovaj privatno stvarno ne volim da se šminkam. A ste platili sad? Ovo je ljubav. Ovo je ljubav večer. Kako spanovi za naredni period, za leto, puno nastupa? Ja uvijek nađem mjesta za odmor, deca i ja uvijek nađem mjesta, tako da ja spajam nekako dobro i korisno. Ima puno nastupa, nemam vremena da uđem u studio sada kada je leto, ali zato kada se završi letnja turneja, definitivno se vraćam na studio. Imam još jedno iznenađenje, pardon, za vas, to jest koje ne mogu da vam otkrijem, ali da, možete da očekujete još jedno saradnju, u pitanju je reper, ja ću biti gost na njegovoj pesmi, tako da u julu će biti još jedan projekat od mene. Ali posle pesme si popila i malo viskija, kako si sad sa alkoholom, ili voliš da piješ ili pred nastup, ili izlaziš i sviđaš da izlaziš, ili voliš i dalje da popiješ, ili si to potpuno izbacila? Znate kao kad su izlazi u pitanju, mene kad drugarica zove, ajmo u klub, ajmo da izađemo, ja kažem, to je kao kada bi recimo drugarica mi radi u banci, to je kao kada bi tebe neko pozvao i rekao ti ajde dođi u banku danas ili u subotu, na primjer. Tako da meni izlaci nisu baš zanimljivi, ali volim ručkove večere i tako neke laganije priče. Što se tiče alkohola, mislim ponekad pre nekog nastupa natrijem. Ne alkohola? Ne alkohola, liter. Mislim da je do godina, moram da vam priznam, da posle 30. nekako hangover se jako teško, mislim, bar ga ja teško podnosim, tako da ja preko dvije čaše fizički ne mogu. Mislim, stvarno mi ne prija i volim da lepo izgledam, a onda kad pijete puno alkohola ili čak kad jedete ili nešto, malo oteknete, a meni se to ne dopada, tako da vodim računa. Što bi glavci stečilo svoje najgore iskustvo kad ste bilo napravljenom prilikom, koje je bilo tvoje najgore iskustvo? Pamćuš? Pa hvala Bogu, najgore iskustva se ne pamte. On je zapamtila. A, znači, nije dovoljno loše. Mora se potrudi još malo. Jesi ti prepričali? Šta? Najgore pijanje. Ma ne, naravno, šalim se ja malo. Pustite me da budem duhovita. Ne mogu samo ja da budem uvek ljuta. I kao mladen. Hvala. Hvala, mama.